nosi vetar dok jaše kroz dan. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, tu je njen san. Dok srećna jaše svoga konja, ko da krila ima ona. Leti Lena kroz ravnice, srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume, dovedive ljudi se svi. Lenin ranč. Godina 1 dan. Sad ćemo saznati da li će naš pastuh pobediti. Izgleda da smo ukrali pogrešno ždrebe. Ne možemo ga dobro unovčiti. Lena nije daleko odavde. Hajde, Leno, na stazi si. Uspori Mistrala da ne bi ubrzavao na padini. Hajde, Leno, brže! Najbolja si, znaš što? Hajde, hajde! Rođere, taj konj je. Da, to je on. Ako uspemo sada, takmičit ćemo se u drugom krugu. Samo tako mi strale. Hajde. Ura! Bravo, Leno! Bravo, bravo! Uspela je! Takmičit će se u drugom krugu! Juhu! Bila si dobra, Leno. Ostani usred sređena. Ako želiš da stigneš do državnog takmičenja, moraš da pobediš u drugom krugu kao i u finalu. Naravno da će pobediti. Video si taj skok? Mogla je poleteti! A ti nemoj da cviliš kao prase svaki put kad Lena skoči. Tako možeš uplašiti Mistrala i uništiti mu skok. Da cvilim kao ko? Ponovi ako smeš. Kao prase, kao guska. Hajde da popijemo piće dok ne prestane. Kao bilo koja druga životinja. Ja je barem bodrim, a ti samo pričaš o skokovima. Ej, čekajte nas. Lena je baš nadarena. Da li je ovo vaše? Dokaz o vlasništvu? Jeste, to je naš konj. Čestitam vam, vaš konj će biti pobednik. Sigurna sam da on vredi bogatstvo. Izgleda da njegov jahač nije i njegov vlasnik. Ura, škola je gotova! Drugi razred je završen, krećemo u treći! Živeo raspust! Ceo raspust ćemo jahati nas 4. Dani na plaži, noći na ranču uz Anđelovu gitaru. Lude zabave i odmaranje! Bravo uživanje! Ne sviđa ti se plan? Sviđa mi se, ali Lena i Mistral će pobediti, drugi nisu dobri kao oni. Ne budite toliko sigurni u to. Takmičenje sa konjem koji nije tvoj, Leno, može ti doneti nevolju. Što je htjela da kaže? Nadam se da ne priprema neku zamku. Ne brini, ljubomorna je. Za 2 dana će biti godine 1 dan od kako si pronašla Mistrala. Znači, bit će tvoji zvanično! zauvek. Jako sam nestrpljiva. Jedva čekam da dođe taj dan. Treba da se smirim. Dobro, vidimo se sutra na ranču zbog drugog kruga takmičenja. Budite spremni. Hajde, sine, otvori ga. Primljen sam, to je sjajno. Jedan od najboljih rančeva te je primio, Anđelo. Ponosan sam na tebe. Da, ovo je početak ostvarenja tvog sna, da napraviš svoj ranč. Stvar je u tome što treba da napustim grad, prijatelje i... Anđelo, ovo ti je životna prilika, a i vratit ćeš se sljedećeg leta. Znam. Mistral će biti moj. Sećaš li se da sam ti pričao o ranču u Španiji? O onom velikom sa bikovima. Sećam se ti. Znaš, prijavio sam se i primljen sam. I, Leno, Brzo na ranč. šta se dešava? Vidiš, Žužu se plaši od gitare.
Sjajno! On mrzi muziku. Mrzi tvoju muziku. Mistrale! Mistrale, Leno, dobro si? Šta se desilo? ljudi koje smo vidjeli. Poznajem ih od ranije. Bili su na ranču. Koji ljudi? Nikog nismo vidjeli. Ako se brineš za Mistrala, bolje nemoj malena. Za 2 dana će biti tvoj. Anđelo je u pravu. Mistralovi vlasnici bi došli do sada, a niko se nije pojavio. U pravu ste. Možda stvarno treba da se opustim. Usput, šta si ono hteo da mi kažeš? Ništa, ne sjećam se. Hajde, Leno, možeš ti to! Pobedit ćeš! Hajde, hajde, hajde! Greške je završila trku takmičarka Lena Štajner. Najbolji si, Mistrale, bravo! Jahala si najbrže i bez greške.